Opa, vidi. Plavi vode, 35, crveni 31 poen. Ali pazi, sve može. Sve to može da se prometi. Ali smo spremni za specijalnu muzičku rundu. U njoj nam u studio stiže Cezar Garcia. Dobro večer Srbiju, hvala Gaja, Dragana. Desi, brate, mano, bamba, hola. Para bailar la bamba se necesita una bolsa de gracia. Y una bolsa de gracia que me maravilla. Y arriba, y arriba. Ay, arriba, y arriba. Botícere, botícere, botícere. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero. Soy capitán, soy capitán, soy capitán. Cezare, hvala ti što nas uvek ovako razigraš i dodatno raspoložiš. Kako se ti osjećaš večeras? Sjajno. Gledam da večeras publika ima dobra atmosfera, energija, pozitivno. Odlično. Dobili ste i vi kompliment. Ajmo da pitamo publiku koji je povedni večeras. Ko će pobediti? Da prognoziraju. Večera. Pa Da pitamo publiku. svako će navijati za svoje, Cezare. Ajmo publiku. Koju Traži. plavi ili crveni? Cezare, pripremi se ti polako za svoj zadatak. A ja ću takmičarima objasniti kako će izgledati ova specijalna muzička runda. Cezar u svom stilu peva poznatu pesmu. Ko se prvi javi i da tačan, kompletan odgovor, osvaja ovaj put 4 poena. Cezare, spreman? Idemo. Spreman sam. Samo da ti... Samo jednu nedelju da ti gužam postelju. Dobro. Reci, ne znam. Samo jednu nedelju da ti gužam postelju. To Dragane tako. Samo jednu nedelju da ti gužam postelju. 7 noći, 7 dana, biće... Tako je zvučalo. Toliko je sugestivan. Ajmo. Tako je zvučalo, čovjek. Tako je zvučalo. Jeste, ali neće da može. Ajmo još malo pevamo, slušaj. To nije tačan odgovor. Znate da ste izgubili poene, je li tako? Znamo. Jeste, takve su propozicije. Ma znam ja. Ali evo, hoće čovek još malo da peva. Samo je... Hajde još malo. Lepo pevaj. Može Još malo. Hajde, Cezar, evo, pustit ćemo još malo. Da vidimo. Sve moj boling. Ne mogu jesi. Samo jednu nedelju da ti gužam. Samo da znaš, pijanina pesma, čoveče. Samo da znaš da više ne boli. Dijana Davčević. Ma idi, gde piše da